Nisam zadovoljan odzivom i reći ću vam izbog čega. Prvo, krenuo bih od kulture. Samo ja znam, a znaju ljudi, koliko sam ja vodio ekipa na promociju raznih slikara, književnika, muzičkih grupa, znači svih sfera kulture. A oni će biti najveći gubitnici pored naroda koji će ostati bez, najnužnijih informacija. Oni će to najviše, komercijalnoj televiziji kultura se ne isplati. Mi smo ovde, koliko ja radim, vratili na hiljade ključeva, zdravstvenih knjižica, platnih kartica, novca, ličnih karata. Ti ljudi su dolazili, uzimali to ovde, sad ih nema. Šta će da rade u buduće? U buduće će svi da gubimo ovo. Njih nema. Pa Nišku televiziju podržavamo zato što je to naša televizija. Ona javlja vesti iz našeg grada. I tako treba da bude. Međutim, ja ne znam, građani Niša, da li su svesni, ako izgubimo Nišku televiziju, izgubit ćemo prozor u svet. Ostaćemo slepi kod očiju. Ja molim sve građane Niša, i mlade, i stare, i bake, i deke, i unuke, da dođu, da podržimo i da spasimo televiziju. Niška televizija je bitno da postoji zato što je to televizija svih nas, svih građana Niša. Niška televizija nas informiše o svemu što se dešava u gradu, jer ponekada nemamo vremena da počitamo novine, da budemo u svakom delu grada, čujemo kad imamo struju, kad nemamo struju, kad imamo vodu, šta se sve dešava. I smatram da Niška televizija treba da opstane, jer je to za nas pogled u svet i u našem gradu kompletno. Ja pre svega mislim da je bitno da imamo što više medija u gradu, lokalnih, normalno ukoliko je to realno da postoji, a ukoliko se finansiraju iz nekih realnih prihoda, mislim da je to ključ svega. A ukoliko imate monopolizovano medijsko tržište, to je na neki način svojevrsni mrak. Znači, građani ne mogu da imaju adekvatne informacije, ne mogu da se informišu na neki, da kažem, objektivan način oko nekih vitalnih stvari koje se dešavaju u našem gradu. Tako da mislim da jeste bitno da postoji Niška televizija, ali u istoj formi kao što je do sada postojala, kao gradski servis. Kao gradski servis, znači, svih građana Niša, i da se zadrži taj neki autentični, da kažem, način izveštavanja, znači način na koji je do sada Niška televizija izveštavala. Potrudit ćemo se da potraje dokle god ima interesovanje među našim građanima da se ova akcija sprovodi. Mi se nadamo da će iz dana u dan postajati sve masovnije i masovnija. Uz tu masovnost nadamo se da će institucije grada ipak uzeti u problem razmatranje cele priče oko Niške televizije na osnovu inicijative i samih građana i svih nas koji smo ovde okupljeni. Jer mnogi građani bi možda i u ovoj situaciji došli da nam se pridružali, su u ovom trenutku nemogućeni svojim radnim vremenom. Tako da mi evo smo danas napravili jedan novi dogovor da nastavimo okupljanje u popodnevnim časovima od 18. I evo već koliko za sutra ima jedan konstruktivni predlog da se okupimo sa svojim privatnim vozilima i da onda obrazujemo jednu kolonu zajedno uz predstavnike Niške televizije, da prođemo gradom, da ih upoznamo sa našom inicijativom i na kraju krajima stavimo do znanja da akcija i dalje traje. Samo da ponovimo, u koliko sati sutra? U 18 časova popodne, a otprilike u 18.30 će ta, da kažem, protestna kolona vozila malo proći da kruži gradom.